Ja sam oboleo još 2007. godine, ali prva dijagnoza Chronove bolesti došla je tek 2010. Usled jakih terapija, kortikosteroidima i anti-TNF, antitumor nekrozis faktor terapijama, raznim nekim eksperimentalnim terapijama, došlo je do razvoja Hodgkin limfoma, B tipa, koji je bio u trećem stadijumu, znači metastaza. Ja sam već kod Krona počeo da koristim derivate kanabisa u oralnoj upotrebi, znači jeo sam kanabis i inhalirao sam kanabis. Koliko dugo si zapravo u remisiji od Chronove bolesti? Od Chronove bolesti sam u remisiji od kraja 2012. godine. I svaka kolonoskopija prošla je sa tipizacijom tkiva koja ne ukazuje na inflamaciju niti na postojanost inflamatorne bolesti creva. Kod Hodgkina svaka moja kontrola i rađenje biopsije koštane srži pokazale su čak veliki napredak u mojoj krvnoj slici, to jest normalizaciju i hemoglobina, eritrocita, opšte krvne slike, leukocitarne formule. Tako da se odlažu te kontrole od 4 meseca recimo na 6 meseci. Pa kad me vidi za 6 meseci kaže pa ovo je okej, aj vidimo se za godinu dana. Zamislite, samo te dve bolesti koje sam nabrojao, ja pored toga imam još 10 dijagnoza. Vezane su za koštano zglobna oboljenja i još drugih autoimunih oboljenja koje su van crevna i crevna. Znači, ja i dalje funkcionišem, mene su do dana sahranili najmanje 5 puta. Ja ih pozdravljam. Živ sam. I dalje. Zato nemojte me smatrati narkomanom zbog toga što koristim kanabis. Koristim ga zato što se njime lečim i ne verujem da postoji ni jedan bolji suplement na ovom svetu koji može ljudima sa kancerom i autoimunim bolestima da da kvalitetniji i bolji život, osim kanabisa. Eto. Ljudi, dajte nam samo da se lečimo. Vidite da imamo rezultate. Mi ne govorimo isprazne priče. Ovaj rezultat je od 2010. do danas. Ako za 7 godina opstajem i živ sam, ako moja krvna slika pokazuje da mi ni jedan lek ne treba, znači koristim suplemente. Da se ljudima dozvoli da se leče onime čime oni žele prosto. Jer ne može se zabraniti, može se uhapsiti, može se maltretirati, može se ženu, jednu majku, 2 dece da se izmaltretira, da se zastraše svi ljudi. Možete to raditi sve. Ali gledajte, mi drugog izbora nemamo.